Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli na ovaj video. Danas želim da kažem koju reč o postu i stvarima koje sam shvatila o postu tokom praktikovanja istog. Prva stvar koju svi već verovatno znamo je da post nije dijeta, da post ne može biti samo telesan i da telesni post je isto što i veganstvo ili bilo kakav oblik prakse nejedenja mesa i može da bude povezan i sa drugim religijama, a ne nužno sa hrišćanstvom. Takođe, post bez molitve i bez praktikovanja ostalih svetih tajni i hrišćanskih vrednosti i svega onoga na što smo pozvani kao hrišćani da radimo i kako da živimo, ne samo da nije dobar za nas i da nije na korist našoj duši, već može da bude i štetan. Jer tokom posta mi se otvaramo za različite energije i uticaje različitih duhovnih sila oko nas, različitih duhova. I to je nešto što još prije nego što sam ušla u veru, ja sam primetila kroz praktikovanje određenih New Age praksi. Jer neki od njih su takođe nadahnjivale mene, ne samo da ne jedem meso i da ne jedem neke stvari životinjskog porekla, već i da ne jedem uopšte. Da sam ja postila misleći, ne znajući za Boga, kao ličnost, misleći da ću tako dobiti neko otkrovenje, da tako što ne jedem hranu, ja ću da budem pročišćena dovoljno da u mene budu ubačene neke misli i neke informacije. A to je u stvari taj neki mehanički odnos prema životu i prema Bogu koji nije nužno ono što nas otvara ka blagodetnim dejstvima. To je prva stvar. Dakle, i kad god sam primetila da post postaje previše telesan i za mene, ali i za ljude u mojoj okolini, uvek je to nekako praćeno preteranim pouznanjem u sebe. Dakle, poenta posta nije da mi svojim snagama sebe spasimo, tako što ne jedemo ovo ili ono, tako što radimo ovo ili ono što je propisala crkva, iako su to vrlo dobre prakse koje mogu da nam pomognu u okviru toga. Post je u stvari da kroz podvig shvatimo koliko smo nemoćni i da shvatimo u stvari da mi sami ne da ne možemo da ispostimo do kraja kako treba, već ćemo pasti u prvoj rundi. Dakle, koliko puta sam pokušala da postim i ja ne jedem, naravno to što je mrsno i tako to, ali koliko puta osetim kako mi nadolaze razne pomisli. Prvi dan posta i već 10 padova. Prvi dan posta i već pomisli. Muž me vara. Dešava se ovo, dešava se ono, ove mi misli onako, ove mi preti. I neke potpuno stvari koje uopšte nisu tačne, niti imaju veze s realnošću, ali tu u stvari mi dobijamo uvid, viđenje svog greha, naravno u maloj meri na početku i onako kroz neko mutno staklo, ali počinjemo da sagledamo u stvari koliko smo mi bolesni i koliko zahtevamo ozbiljnu terapiju. I post u stvari negde za mene jeste približavanje onome koji jedini može da nas isceli, a to je Bog. I bez njega post nema nikakvog smisla, šta više može da nam bude samo na štetu. Dakle, uzdržanje je bitno od hrane, od pića. Nije bitno toliko šta jedemo u smislu da li će ovo imati mleko u tragovima ili slično, ali vrlo bitan taj podvig gde mi se suzdržavamo od stvari koje znamo duboko u sebi i osetimo i vidimo da nas udaljavaju od te neke čistote od Hrista i od toga da sagledamo sebe u realnom svetlu onako pali i grešne kakvi jesmo. I nemojmo misliti da ćemo prevariti Boga tako što jedemo menaž čokoladu umesto Milke samo zato što je ona posna. Uopšte nije poenta u tome. Poenta je da ako već jedemo tu čokoladu, ne pojedemo 2 te čokolade,
već da pojedemo jedno rebro. Tako nešto bi bilo ono što je za mene, što ja smatram da je suština posta, ispravite me ako grešim. Također ono što sam od mog jednog dobrog prijatelja nedavno saznala, koji me onako prilično osvestio, je kada mi je rekao da je post, koji je zapravo smisao posta, nije da mi samo se opterećujemo hranom, šta smo jeli, šta nismo jeli i da li smo jeli uopšte, već da taj novac možda koji bi dali na neki luksuz, na neku skupu hranu, i ne samo hranu, već i bilo što drugo, neke predmete koje bi inače kupili ili nešto na što bi potrošili, da to u stvari potrošimo, da damo u milostinji, da nekom pomognemo tim novcem ili slično tome. Također, zašto ja smatram da je važno ipak postiti ako imamo blagoslov? Naravno, ako nemamo blagoslov, postimo ako smo u nekom posebnom stanju ili što god. Naravno, to sve u konsultaciji sa našim sveštenikom treba da vodimo računa da ne izlazimo iz tih blagoslovenih okvira, ali većina ljudi koji su zdravi imaju blagoslov da poste. I zašto je važno da postimo po našoj meri koliko mi možemo? Jeste zato što uvek postoji ta sila koja je suprotna Bogu, koja će nas ubeđivati na razne načine zašto je post loš, zašto je nepotreban i zašto je to nešto što rade samo stare babe koje idu u crkvu. Uvek će pokušavati taj drugi da nas odvrati. I to on radi veoma perfidno i pokušava na sve moguće načine. Pa tako će nas ubeđivati da post je štetan za nas, da ćemo se razboleti ako ne jedemo meso, da uglavnom udara na zdravlje. Dakle, ja ću poremetiti svoje zdravlje, smršaću, neću biti bit ću nervozan i onda samim tim neću biti dobar i tako neke stvari. Ili neću ja da postim tako, ja ću da postim samo od pomisli, ali poenta posta i jeste da pripremimo naše telo da kroz olakšanje, u vidu olakšanja od tih nekih stvari, oslobođivanjem od tih nekih stvari koje nam stvaraju tu mentalnu maglu i koje nas odvajaju od molitve, da zapravo tako što odbacimo te stvari ili ih sebi uskraćujemo, uzdržavamo se od njih, zapravo ostavljamo prostor u našem biću za molitvu. Za molitvu, za liturgiju, za možda neku dobrodetelj, za razvijanje određenih vrelina, za čitanje dušekorisnih knjiga, pre svega Svetog pisma. I zato je post bez molitve veoma opasna teritorija. Jer ako naš post ne prati molitva, koliko smo u mogućnosti, neka to bude za početak samo Oče naš ili Isusova molitva nekoliko puta dnevno, pa i jednom dnevno, ako nismo u stanju više, ako post uopšte ne prati molitva, to je veliki problem. Jer taj post, ako uopšte i počne, neće se završiti na dobar način, jer taj post neće biti pokajnički, taj post neće biti nešto što će nas uzvesti ka Bogu, jer ga mi ne prizivamo. I ko će nam dati snagu da izguramo do kraja? Jer post i jeste da bismo shvatili koliko smo nemoćni, jer koliko god se trudimo da postimo, da jedemo kako treba, da činimo dobro, uvek negde ćemo zakazati. I tu se zapravo projavljuje naša grešna priroda. Meni se nedavno dogodila situacija da sam se toliko trudila da određenu stvar radim ispravno. I toliko sam pokušavala. I što se više ja trudim da to uradim dobro, to gore činim. I uopšte mi nije bilo više jasno o čemu se radi. Ja dam sve od sebe, preduzmem svaku meru. I ta jedna stvar nikako da se odradi kako treba. I onda sam shvatila da je to možda neka lekcija za mene, da se ne oslanjam previše na sebe i svoje sposobnosti, jer nekad kad se trudimo da činimo dobro, mi zapravo kao da ne možemo. Kao da nas nešto sprečava da uradimo dobro. I sve i da uradimo to što mislimo da je dobro, nekako se negde odrazi negativno na nešto ili na nekoga, bez da smo mi uopšte imali te namere.
Jer nije uvek sve do toga šta mi želimo i šta mi mislimo da je dobro. Jer neka to što mi mislimo da je dobro, zbog pale ljudske prirode zapravo možda uopšte nije dobro. A nekad jednostavno se i neka greška u nama dogodi da bismo mi shvatili da smo bez Boga ništa i da treba svoju volju i svoj život, ali i život ljudi oko nas i naših bližnjih, da predamo njemu i da imamo više vere u njega, a manje pouzdanja u sebe. Pouzdanje u nas može da bude korisno u smislu, ne pouzdanje da ću ja sad nikad neću pasti, već da svaki put kad padnem da ću slobodnom voljom odabrati da ustanem i da kažem ne grehu i da gradualno kroz vreme, kroz praktikovanje određenih metoda, kao što su post i molitve u ovom slučaju, da naučim sebe kako da ustajem sve brže, kako da sve manje padam, ali to padanje i ustajanje je neminovnost u ovom životu, jer to je škola života koju mi prolazimo na ovom nivou igrice zvana realnost, koju nam je Bog dao da se naučimo ko smo, šta smo i da shvatimo šta želimo i da to i odaberemo. Svaki čovjek ima slobodnu volju da izabere da neće da posti i to je sasvim u redu i možda u tom trenutku života bi taj neki lažni post i post koji nije suština, odnosno nije suštinski, ne prati ga molitva, ne prate ga ostale svete tajne, možda bi bio i pogodan za njegovu dušu. Bog najbolje zna kada je neko spreman za nešto i kada nije. I postepeno uvođenje je uvek bolje nego da neko naglo uđe u neki teži oblik askeze i da na kraju posustane. Uvek je bolje, po mom mišljenju, možda grešim, da postimo i nekako blaže, da uđemo polako u to, da za početak, recimo ako nam je prvi post, se konsultujemo sa sveštenikom, da li možemo možda da postimo i na ulju ili nekako možda čak i na ribi. Ako nismo spremni i sposobni ili ako radimo neki fizički težak posao, jer uvijek je bolje početi u malom, a istrajati i na duže staze pobediti, nego zaleteti se, što ja imam tendencije da radim, i onda ovo je preveliki zalogaj za mene. To je ono kao kad sam ja prvi put posle mnogo vremena, možda čak i godina, otišla u crkvu pre 1 godinu, 2 i stala ja tamo i ja stojim, ja sam na liturgiji, izdržat ću ja do kraja. Ja sam za malo pala u nesvest. Na kraju su me babe hladile lepezama, morale su da mi daju slatko, nisam mogla da se pričestim jer sam bukvalno kolabirala sam. Zašto? Zato što sam ja došla, tako sva gorda, u ubeđenju da sam ja spremna, da sam ja dostojna, da sam ja ne znam šta. Dakle, uvek treba imati meru. Zato su nam, na primjer, dati one nedelje u toku godine kad se ne posti, da bismo postili i u postu. Da bismo se uzdržali i od posta. Da bismo shvatili da post kao post nije ništa bez Hrista i da je on taj koji određuje u stvari šta je neophodno, šta treba i šta je za našu dušu blagosloveno. Da sam post nije ono što spasava čoveka, već taj podvig koji nas tera da saznamo da mi u stvari nismo snažni toliko koliko mislimo da jesmo i da sve i kad se trudimo da sve radimo pravedno i dobro, uvek postoji neki greh u nama koji se ispoljava kroz nešto ili nekoga ili određene naše slabosti, možda njih nismo svesni, možda jesmo. Pa čak i čovjek koji baš se trudi da bude onako što bolje i sve to, vrlo često se kroz njegove bližnje njegov greh projavljuje. Tako što oni nekako nisu idealni, naravno, niko nije idealan, ali neko onda on primećuje njima, ovo je ovaj greh od ovog, ovo je greh od onog, a u stvari to je njegov greh koji on nije sposoban da vidi u sebi. Dakle, moj savjet vama za post je da se ne zalećete previše, da imate meru, ali i da ne štedite sebe previše. Tu treba stvarno biti umetnik i treba se potruditi
da ne idemo preko svoje mere, da ne idemo sad gladovaću 10 dana, to je ipak za neke ozbiljnije podvižnike, nismo mi na tom nivou, ali s druge strane da se trudimo da postimo, da jedemo manje, da više prostora ostavimo za molitvu i obavezno nemojte da zaboravite molitvu, zato što je to jako važno da prati post. Ako nema molitve, nećete izdržati post do kraja. Sve i da ga izdržite, taj post će biti traljav i neće vam se otkriti ono što treba da vam se otkrije. A to je da je Hristos vaskrsao i da je omogućio čoveku da postane Bog, da se obogočoveči kroz njegove svete tajne i kroz sve ono što je on nama zapravo dao kao mogućnost ljudskoj prirodi, ovaplotivši se, postavši čovek i zapravo tu svoju beskonačnost on je sveo na naše biće, na biće čoveka. I to je neverovatno i to je predivno i to nije bez razloga. To je radi nas i našega spasenja i treba imati nekog poštovanja prema tome, ali nikako lažnog. I uvek treba biti iskren sa sobom, da ne verujemo dovoljno, da nikad nećemo uraditi na svoju ruku dovoljno, ali ne treba ni taj pokajnički osjećaj da bude osjećaj puke krivice. Jer osjećaj krivice nije osjećaj pravog pokajanja. Osjećaj krivice ili kajanja je osjećaj da smo mi, najgori i nikad se nećemo popraviti i to često može da dovede do očajanja ili, na primjer, ako nema pravog pokajanja, često ljudi koji shvate da rade nešto loše i da su loši u nekom pogledu, to nije viđenje greha. To je njihova sujeta i njihov strah od osude drugih. Strah od toga da će ih neko percipirati na određeni način, da njima nije bitno da li su zaista takvi ili nisu, da li oni povređuju svoje bližnje ili ne, već samo da ih drugi ne vide tako da bi oni zadržali određenu idealnu sliku, odnosno idealizovanu sliku o sebi. Međutim, pravi osjećaj pokajanja jeste u tome da mi shvatimo šta činimo, kako se ponašamo, šta u sebi nosimo, kakvu bolest nosimo u sebi, to jest kakav greh, počevši od prvorodnog greha, nosimo u sebi do dana današnjeg i da u tome nekako spoznamo gde je nama sloboda od toga, da se ne kajemo uzaludno, već da naše pokajanje bude prineseno u vidu toga kao zahvalnost za izbavljenje od te bolesti, jer shvatam da sam ja sam po sebi nemoćan da se sa njome izborim, da shvatam da je to loše i zlo činiti određene stvari i misliti određene stvari i biti na određeni način u određenoj vrsti energije, odnosno te ogrehovljene energije, i da jednostavno shvatimo da bez da nas iko gleda, mi ne želimo da budemo takvi. Nebitno je da li neko zna od naših bližnjih da smo mi takvi ili nismo, da mi nešto činimo, da smo mi slabi. Još bolje ako znaju, onda će moći da nas ukore, da nas isprave, da naučimo nešto od njih, da kroz tu iskrenost o našim stanjima, o našim palim stanjima, pomislima, da nekako kroz to jedni drugi ispravljamo, bodrimo i hrabrimo. I zato mislim da je jako važno da budemo iskreni pre svega sami sa sobom. Ne treba previše da prijanjamo na druge ljude. Sad ko je, znaš, jedan problem s ovim pa sad cijelo dan o tome razglabati. Već da budemo iskreni, da imamo tu neku jednostavnost jedni prema drugima, a s druge strane da svako prvo, kad god ima neki problem, da se okrene ka sebi, kad god ima neki problem sa nekim, da prvo razmisli, da pomisli prvo da je on na neki način odgovoran za to. I to nije onako kao sad da nas neko manipuliše da smo mi sad krivi pa da se ne zauzimamo za sebe ili tako nešto. To je prosto kako jeste. Jer mi ne možemo da vidimo neke stvari koje su od nas sakrivene i često mislimo da smo mi dobri, a da su ljudi oko nas loši. Pa tako imamo ljude koji su opsednuti narcisima, opsednuti različitim psihopatama i uvek je taj osjećaj da je neko zao i negativan nekako je eksternalizovan.
Znači, uvijek imamo osjećaj da je neko drugi nama nešto čini loše, da neko drugi nama misli zlo, a u stvari mi to sve mislimo i mi pretpostavljamo nešto i mi u stvari kategorizujemo ljude u odnosu na ono što smo mi pretpostavili našim palim umom da su oni i ko oni jesu i time mi na neki način njih činimo takvima jer ih gledamo na taj način, a mi smo ono što vidimo u drugima i drugi su ono što vide u nama i mi se prepoznajemo. Mi jedni druge prepoznajemo. Sigurno vam se dogodilo nekad da ste ipak, uprkos predrasudi koju ste imali prema nekome, odabrali da ga gledate na drugačiji način. Da vidite u njemu ono dobro. Da vidite mogućnost hristolikosti u njemu. I u većini slučajeva, kada ste iskreno to uradili, shvatili ste da ta osoba uopšte nije toliko loša i ona je prema vama ispoljila ono najbolje od sebe. Tako da, hajde da svi nekako tražimo dobro u drugima i sagledamo prvo loše u sebi, da ne ispravljamo druge već sebe i da sve naše nade položimo u Hrista, jer mi smo sami po sebi nemoćni bez njega, ali sa njim možemo sve. To bi bila neka poruka od mene vama za ovaj post. Samo polako, smireno, čitajte, učite, potrudite se po vašoj meri i kad god imate neku nedoumicu, nije vam dobro, mislite da ne možete da izdržite ili posustanete, prizovite njegovo ime i on će vam dati snagi da nastavite dalje, pokazat će vam šta je istina, šta je ispravno i ako imate dovoljno strpljenja da uprkos onome što ne vidite nešto sada, stvari koje on čini u vašem životu i ono što vi treba da uradite i nekad smo tako zbrkani, nije nam jasno baš šta treba da, ko smo mi, šta, u kakvoj smo trenutnoj situaciji, nekad naiđe period života kad smo potpuno zbunjeni. Prizivajte njega u svom životu i on će vam pre ili kasnije, kada budete spremni da to vidite, pokazati zašto je nešto bilo baš tako, zašto su stvari savršene baš takve kakve jesu, a kada se rodi ta zahvalnost da je svaki novi dan savršeni dar od Boga, jednostavno sve nekako krene lakše i tako da uvek se sećite, kad je dobro setite se Boga, kad je loše setite ga se i on vas neće zaboraviti. Vidimo se, hvala vam što ste gledali ovaj video, baš je bilo onako nekako na brzaka, ali vidimo se u sljedećem videu. Ćao!